Sutra počinje polaganje maturskih ispita u vašoj školi. Kako će oni ove godine izgledati? Sutra počinje ispitni rok u našoj školi za maturante. Sutra se polaže srpski jezik i književnost, pismeni ispit. U petak od 9 do 12 polažu učenici izborni strani jezik ili matematiku, zavisi šta su izabrali, a smer ekonomski tehničar polaže pismeni ispit iz računovodstva. A u subotu je odbrana maturskog rada, tako da u ova tri dana nadamo se da će uspešno svi završiti ovu školu maturanti. S obzirom da u Srbiji još uvek ima novo obolelih od koronavirusa, kako će ove godine izgledati taj maturski ispit? Izgledat će u suštini isto, samo malo razuđenije, tako da kažem. Učenici će biti raspoređeni učionicama 9 plus 10 nastavnik, tako da će biti zauzete skoro sve učionice i u svakoj drugoj klupi učenik će sam sedeti kada piše svoj rad. Da li ćete ove godine organizovati matursko veče za maturante? Maturanti to jedva čekaju. Naša škola će organizovati matursko veče 15. juna, koji svake godine u jednom od restorana u našoj opštini. Da li je potrebno da roditelji potpišu neku saglasnost da im deca prisustvuju ovim večerima? Jeste. Zaboravila sam da kažem da smo dobili dopis ministarstva da roditelji moraju potpisati saglasnost, da su saglasni da njihovo dete prisustvuje maturskoj večeri, tako da će to sutra dobiti učenici i roditelji da potpišu kako bi nam do te večeri vratili. Da li ima maturske ekskurzije ove godine za učenike četvrtih razreda gimnazije? Ne, maturska ekskurzija je bila dogovorena za septembar mesec, tako je trebalo da bude. Međutim, po preporuci ministarstva, odnosno odluci, da čitava 2021. godina neće se smeti organizovati ekskurzije u inostranstvu, nego samo u Srbiji. Tako da ako naši budući maturanti, današnja treća godina, bude želela, ja im preporučujem isto da upoznaju lepe predele naše Srbije. Ako budu želi, mi ćemo organizovati ekskurziju matursku u Srbiji. Vaša škola dobila je interaktivnu tablu. O kakvoj tabli je reč? Pokrajinska vlada je realizovala projekat Pametna tabla u svaku školu, tako da svaka škola u Vojvodini je dobila pametnu interaktivnu tablu. Pametna tabla je stigla u našu školu, instalirana je i jedino što je potrebno sada obuka za nastavnike koji ne znaju da je koriste, to je nešto nama novo i veoma smo srećni i zahvalni zbog toga, jer tako će se povećati kreativnost, motivacija i kod učenika i kod nastavnika. Nadamo se da je to tek početak, tako je najavljeno, tako da ćemo u narednom periodu dobiti još savremenija nastavna sredstva. Hvala vam na razgovoru.